Ovdje imam 250 grama putera koji je bio na sobnoj temperaturi, tako da je mekan, da može lijepo da se mesi. Ovdje dodajem 250 grama krem sira. Ovo je Philadelphia krem sir, može bilo koji drugi. Dodat ću prstohvat soli, jedno žumance, jednu kesicu vanilinog šećera, ovo je 10 grama. Sad ću sve to lijepo da promešam, a onda ću postepeno da dodajem brašno i da zamesim jedno fino testo. Po receptu ide 250 grama brašna, ali ja ću da vidim da li je to dovoljno, zato postepeno polako dodajemo i mesimo. Stavit ću malo brašna. Ja sam već potrošila 250 grama, pa ćemo sad pomalo da dodajemo na 100, pa ću ja da vam kažem tačno koliko sam potrošila. Možda još 50 grama nam treba, ne više. Testo i treba da nam bude ovako mekano, zato će sada ide u frižider na 30 minuta, da se malo ohladi i stegne, kako bi radili dalje. Podelit ću testo na 2 jednake lopte, pa ćemo da stavimo u foliju ili u ovu kesu, pa ide u frižider na 30 minuta da se malo stegne i ohladi. Malo ću testo da spustim dole kako bi se preohladilo, pa ćemo onda da razvijamo. Isto tako i drugu polovinu. Dok se testo hladi, pripremit ću fil, ali ovog puta suvi fil. Ovdje ima 120 grama mlevenih oraha. Dodat ću 50 grama kristal šećera i jednu kesicu vanilinog šećera. Ovdje možete da dodate malo muskatnog oraščića ukoliko volite, cimeta. Ja ovog puta pravim samo sa orasima. Promešamo. Sad kad se testo dovoljno prohladilo, sad ćemo da razvučemo jednu koru. Ne previše tanku, a ne ni debelu, vidjet ćete. Skroz tanko da nam bude ovako kora. Pre nego da sečemo na trougliće ovu koru, ovdje imam jedno umućeno belance koje nam je ostalo sa početka i jedna kašika mleka. To se lijepo samo umuti i onda se cijela kora premaže. Treba nam za 2 kore, pa samo ovako u tankom sloju premažemo preko cijele kore. Dok je kora vlažna, polovinu ovog suvog fila stavljamo preko kore. Jako jedan lep recept, starinski, a vidjet ćete kad budemo ispekli, to je nešto predivno. I ukus, i izgled, i miris. Možda ste i zaboravili na ovaj recept. Samo pola ostavite za drugu koru. Evo ovako. Malo ovako utapkamo rukom i sad sečemo. Treba nam 16 truglića. Svaki ovaj deo još na pola, znači da nam budu mali truglići. Ukupno 16. I sad krenemo od ovog šireg dela da pravimo kiflice. Testo je predivno, tako je fino stvarno. Niti se troši, niti se raspada. Predivno je. Stavila sam papir za pečenje ispod, pa ćemo lepo da ih poređamo. Pravimo malo razmak između. Taman će i drugo testo da se isto ohladi u frižider, pa ćemo i to da razvučemo. I onda ćemo da ih premažemo, vidjet ćete, i da ih pečemo. Jako jedan lep kolač, malo neobičan, znači nema fila, nema džema, nema šta da curi, a ukus predivan. Isto i drugu koru tako ponovimo. Ja sam već premazala i drugu polovinu oraha. Rernu sam već uključila na 180 stepeni. Obavezno malo ovako utapkamo kako bi se zalepili orasi za belance. Tako lepo miriše na orahe. Još ako dodate malo cimeta ili muskatnog oraščića, kao što ide po receptu, ja nisam ljubitelj pa ne stavljam. To je tako lep miris i malo su drugačije. Ovakve kiflice ne pravimo često. Starinski recept, nisu one klasične sa džemom ili sa onim filom, ovo je nešto drugačije. Samo vodite računa kada ih budete pekli da zadrže belu boju, znači one ne smiju da nam potamne ili daleko bilo izgore, znači moraju da budu blede. I sad ćemo lepo da ih premažemo i da ih pečemo 30 minuta sigurno
Možete i na 170 stepeni ukoliko vam je jaka rerna. Premazivanje treba nam jedno žumance i jedna kašika mleka. Ćemo lepo da ih premažemo. Sad je potrebno pre pečenja, ovdje imam 2 kašike kristal šećera. Posipamo ih i odmah nosimo na pečenje. Tačno vreme pečenja 30 minuta, znači čim dobiju ovako zlatno žutu boju, da šećer počne ovako da se karamelizuje, onda ih izvadimo iz rerne. Sad ćemo ovako da ih naređemo na tanjir. Spolja su hrskave, a unutra mekane. Malo da se prohlade, a onda ću da vam pokažem kako one zapravo unutra izgledaju. Predivno mirišu. To je predivno jedno testo sa sirom i puterom, kao pahulje su. Stvarno idealne. Ja verujem da svako voli ovu vrstu kolača. Što duže stoje, to već znate, one su sve lepše. Mogu da se stave u kutiju. Stvarno testo je idealno. Vidjeli ste, uopšte se ne rasipa. Nije kao ono klasično testo koje radimo za te prke kolače. Ovo je sasvim nešto drugačije. Jedan predivan starinski recept. Sigurna sam da ćete da probate. Ovo je idealno i za goste i za slave. Eto jednog lepog recepta, ovog puta starinskog. Verujem da ćete da probate i da mi pišete u komentarima. Biće mi drago. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora. Hvala vam na predivnim komentarima koje mi pišete svakodnevno. Pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.